sa nama u studiju ovoga jutra državna prvakinja u bacanju vorteksa, mlada Nikolina Radovanović, inače članica atletskog kluba Tamiš iz Pančeva. Nikolina, dobro jutro, dobro nam došla. I sve čestitke na tim divnim medaljama koje su i u našem studiju. I naravno, tvoj trener Zoran Kocić, dobro jutro vama, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Vi ste bili početkom ovog meseca, upravo najavljivali smo sve ono što se dešavalo u Kraljevu i tada ste rekli da veoma verujete u to da će Nikolina zabeležiti uspehe. I evo, tu su dve medalje, zlatno u bacanju vorteksa i srebrna u bacanju kugle. I da li ste vi kao neko ko prati Nikolinu i ko je svaki dan sa njom na treningu zadovoljnim postignutim rezultatima, naročito što je padala kiša. Gledala sam snimak i zaista je tog dana bilo onako baš neuslovno za takmičenje. Pa jeste. Znate kako, vrlo je neki način, da kažem, i hrabro kada unapred kažete da će da imate puno nade i vere u nekog od svojih sportista da mogu da osvoje medalju, ali kad je u pitanju Nikolina, ja sam, mogu da kažem, gotovo bio siguran, jer da će ona biti jedan od konkurenata za medalju na prvenstvu Srbije, jer su svi njeni rezultati u toku, čak i prošle, ali i ove godine pogotovo, govorili u prilog da stvarno ima jedne od najboljih i najbolje rezultate u Srbiji. Tako da očekivali smo da će da se bori za medalju. Iako je, moram da kažem, ona najmlađa takmičarka u finalu bila, da biste prvo otišli na prvenstvo Srbije, morate da ispunite određene norme, kvote koje predlaže takmičarska komisija Srpskog atletskog saveza. Niko tu ne dođe slučajno, dođu samo najbolje atletičarke po disciplinama u Srbiji. Nikolina je naravno jedna od njih. Otišli smo sa ambicijama da se bori za medalju. Uspeli smo. U Vortexu je stvarno dominirala 54-77 u bacanju kugle, ovaj put srebro, 14 metara, 13 cm, izuzetan rezultat, zaista. 3 sata je provela na bacalištu, prvo sat i po vremena u bacanju kugle, potpuno mokra, kao i sve ostale atletičarke. To je bio pljusak u Kraljevo koji je bio celog dana. Međutim, atletska takmičenja se odlažu samo kad je neko veliko nevreme u pitanju, ali kada pada kiša, ne, navikli smo na to. I nakon toga još sat i po vremena u bacanju vorteksa, gde je osvojila zlatnu medalju i zaista pojaviti se na prvenstvu države, osvojiti dve medalje u pojedinačnim konkurencijama sa konkurencijom koja je od vas starija puni godinu dana, je ne samo uspeh, nego mislim da je veliki podvig. Bravo. Nikolina, ajde ti da nam kažeš svoje utiske. Kako je tebi bilo i da li je tebi smetala ta kiša? Da li si se uopšte bazirala na to da pada kiše ili si ti bila usmjerena samo na ono što radiš? A to su bile dve discipline, uopšte nije lako u atletici. Pa nije lako, ali ništa me nije zaustavilo da osvojim dve medalje. Znači, ti kad si krenula iz Pančeva za Kraljevo, ti si sebi rekla, Nikolina, ti sad ideš i ideš da se vratiš sa medaljama. Da. Dobro. Ništa me nije iznenadila kad je ovo rekla. Dobro, s obzirom da se znamo. Malo je smetalo kiša, bilo je klizavo, ali me ništa nije zaustavilo. Eto sad kad si rekla klizavo, s obzirom da si ti u bacačkim disciplinama, dakle koriste se ruke, ne možeš da obrišeš i na tebi je sve mokro, sve vreme pada kiša, kako se skoncentrišeš, šta uradiš da možeš ipak da držiš te rekvizite kojima se služiš, da ih baciš, a da oni stignu tamo gde si ti nameravala, odnosno da baciš to dalje? Pa imam magnezijum i onda sam stavim na ruke i onda ne kliza se kugla. Dobro. Jesi se za Vortex nekako smo očekivali da će biti zlato, jer si zaista najbolji u tome već neko vreme. Ajde, kažemo što se tiče kugle, da li si, evo, čuli smo trenera, ali šta ti kažeš, koliko si ti zadovoljna srebrnom medaljom? Pa zadovoljna sam. Šta? Je li mogla da bude zlatna? Na što uvek pitamo, ali i samo srebro je već veliki uspeh. Pa da, mogla. I evo, ja se sad iskreno nadam da će naše kolege moći da prikažu. Dakle, to su medalje sa državnog prvenstva održanog u Kraljevo. Evo, vide se medalje. Na poleđini medalje piše da je za pionirke, s obzirom da naša Nikolina ima tek 12 godina. Uvek ističem da ona ima tek 12 godina, onda možete misliti u sportu šta nju još očekuje. I evo, dakle, stigla medalje u Pančevo. Koliko neko mora sa 12 godina i pre toga da trenira i da se odriče i druženja sa drugaricama i šta vi već sad u mladim godinama radite, kompjutera, svega ostalog, s obzirom da ste vi ta generacija koja to voli, da bi se vratila sa najvećeg takmičenja u zemlji sa dve medalje? Pa treniram, mislim, jako.
Jel svaki dan treniraš? Pa da, svaki dan osim petka. I onda treniramo baš jako. Trenzi su, kako kažem... Pa onako, pretpostavljam, veoma intenzivni i prosto traže od tebe da i savršiš tu tehniku i da budeš spremna i fizički, psihički za sva ta takmičenja koja te očekuju. Pa da, prvo se zagrevam, pa radim tehniku, radim malo ubrzanja i onda idem na kuglu. I onda, znači, ti za jedan trening odradiš i vortex i kuglu? Ne, samo na jednom treningu kuglu, pa na drugom vortex. I nekad trčim. I radim vežbe snage. E sad, pomenule trčanje. To je upravo, Zorana, ono o čemu ćemo pričati s obzirom da nije samo ovo takmičenje koje je Nikolina već odradila tokom meseca septembra, već se za kraj ovog meseca, to je ne sad ovaj vikend sledeći, tako, ide na još jedno takmičenje gde će upravo pokazati mnogo više od onoga što je pokazala sad. Biće teško pokazati mnogo više od onog što je pokazala sad, jer je osvojila dve medalje. Više discipline jeste, ali je za 28. i 29. septembar, znači, dobro ste rekli, Zorana, sledećeg vikenda, prvenstvo Srbije u višeboju, u atletskom višeboju, Nikolina kao pionirka nastupa u troboju. To je bacanje kugle, 60 metara i skoku dalje. Nikolina je 6 godina u školi atletike provela prvo, gde je primarna motorička aktivnost kod nje bilo trčanje. Naravno, nakon prelaska u takmičarsku grupu ona je počela da se bavi bacačkim disciplinama jer smo je tako selektovali. Mada ona izuzetno brzo trči na 60 metara, evo to će se vidjeti već na prvenstvu Srbije u višeboju. Ona ima rezultat elektronski startnog bloka 8 sekundi i 70 stotinki, što je izuzetno brzo. Kuglu baca već na daljine blizu 14,5 metara gde će osvojiti maksimalnih, recimo, 1000 bodova, ako je moguće, 1000 bodova će osvojiti. Vrlo veliki broj bodova može da osvoji u trčanju i ostane na skoku dalje. Skoku dalje smo vežbali i ja sad pohvaljam kolektiv škole Mika Antić i direktorku. Tako da oni su nam ustupili jamu za skoku dalj i Nikolina vežba skoku dalj u školi Mika Antić i skače već preko 4 metra. Koliko će to biti dovoljno za ukupni rezultat u višeboju, ja sada ne mogu da kažem, sve zavisi od konkurencije koja će doći, ali hoćemo da... Inače, da vam kažem, u razvojnoj atletici gde je sad Nikolina, višeboj je nešto što je apsolutno prihvatljivo i što treba da se vežba. Pogotovo kod dece koja su u suštini talentovana, koja pokazuju velike kapacitete poput Nikoline u sprinterskim i u bacačkim, a pogotovo u bacačkim disciplinama. Svi bacači su izuzetno brzi ljudi, izuzetno snažni, eksplozivni, rade dosta skokova. Pa evo, Nikolina na jednom treningu uradi do 500 skokova kad radi. Upravo je pomenula trening snage. Uradi između 60 i 100 sklekova. Na jednom treningu radi dosta na gimnastičkim spravama, znači na vratilu, na razboju, to su razne vrste propadanja, zgibova, vežbe za razvoj donjeg dela tela, ekstremiteta, tako da vrlo kompleksno se tu radi, a višeboj sve to zahteva. Tako da što se tiče višeboja, tu se prijavi veliki broj zaista atletičara i atletičarke. Opet će takmičiti sa starijim godištem, sa atletičarkama koje su dosta snažnije, starije i iskusnije, ali neće, mislim, da to mnogo da je pomeri. Tako da poznajući njene mentalne karakteristike, odnosno njenu psihologiju, motivaciju koja je na izuzetno visokom nivou, i mislim da je to jedan od njenih pozitivnih aspekata uopšte u borbi sa drugim atletičarkama. Mislim da će ona da izbori dobar plasman i taj plasman koliki će biti vidjet ćemo, ali da će se boriti za jedno od prva tri mesta hoće sigurno. Mislim da može, zaista da može, jer, kažem, u kugli i u trčanju će osvojiti veliki broj bodova. Ostaje dalje da vidimo kako će to sve da se iskristališe, ali eto, idemo da učestvujemo, da vidi prvi put ide. Da, sve od sebe, prvi put ide na višeboj, sad je uradila maksimum. Prvi put. Gde će biti održano? U Kraljevu isto. Sva prvenstva Srbije su u Kraljevu, zato što je to naš stadion koji ima sve ispunjene norme koje određuje i naš savez, ali i Svetska atletska federacija, tako da je Kraljevo ove godine domaćin svih prvenstava države, od pionira do senior i zaista ima, mislim, desetak takmičenja koje je već održano. Evo, ovo će biti kraj u sledećeg vikenda. Održavaju se višeboji od pionira, znači od trobaja pa do seniora, tamo do 10 boje, tako traje 2 dana. Biće izuzetno
interesantno doći i lepo vidjeti. To je biti jedan lep atletski događaj. Nadamo se i nadamo se da će biti kiše. Već da ćeš u suncu moći da uživaš lepo u svim tim disciplinama koje te očekuju. Nikolina, moram tebe da pitam i verujem da ti možda negdje i razmišljaš. Kako vidiš sebe kada pričamo o atletici za 5 godina, za 10 godina? Ti za 10 godina ćeš imati tek 22 godine, mislim, bit ćeš mladi za 10 godina. Kako vidiš sebe? Pa na olimpijadi. Znači, definitivno, jeste olimpijada negde ono što je tebi u glavi zacrtano? Bacanje koplja, s obzirom da posle vorteksa dolazi koplje, ili bacanje kugli, ili trčanje, s obzirom da si ti mlada, pa još uvek si sposobna za sve to, ali u nekom momentu će morati nešto da se iskristališ. Koja od tih disciplina bi tebi bila najbliža srcu? Uf, ne sam stvarno. Ili imaš vremena da se... Ali nakon, evo, ako mogu ja da dopunim sa pozicije struke, u naredne 3 godine Nikolina mora da baca kuglu i vortex sledeće, ali ove godine već jako intenzivno počinje da baca koplje, zato što će na proleće nastupiti već na prvenstvu Srbije u bacanju koplja. A i proleće brzo dođe. Jeste, smo tek na kraju leta, ali prosto brzo sve to. Sa starim pionikama te koplje, sve smo mi to obezbedili što se tiče rekvizita. Najbolje rekvizite na svetu koji mogu da se nađu, sve smo obezbedili za Nikolinu. Sa te strane je potpuno podmirena, tako da će nastupiti u bacanju koplja već sledeće godine intenzivnije. I krećemo da radimo i kuglu sa 3 kg, već će nastupiti u januaru mesecu sa starijim pionirkama, bacat će težu kuglu. Ona već na treningu baca tu kuglu blizu 12 metara, što je zaista, verujte mi, izuzetan rezultat. Tako da do negde 15. godine sve to radi, ali nakon 15. godine moramo da odlučimo sa kojim će disciplinom Nikolina da se bavi i da ide na tu olimpijadu koju svi priželjkujemo i naravno da podržavamo. Mi ćemo svi da navijamo za tebe. Da, tako da vidjet ćemo, do tada ćemo vidjeti. Ono što se najbolje bude pokazalo, stalno je testiramo. Ona za sada pokazuje izuzetan potencijal i u bacanju koplja i u bacanju kugle. Pa imamo vremena i potrudit ćemo se da njen fizički razvoj prati njen tehnički razvoj, tako da... Da sve ide lepo s mojim dokom i da upravo to, o tome smo pričali. Nikolina, još jedan put sve čestitke na sjajnim rezultatima koje si ostvarila i što si u naš grad sporta donela 2 medalje iz državnog prvenstva u atletici. Pratimo naravno i ovo što nas čeka krajem septembra ponovo u Kraljevu. Posle toga se družimo, doći ćemo na jedan od treninga da vidimo i ostale takmičare Atletskog kluba Tamiš. I hvala vam na izdvojeno vremena što ste došli u Buđenje. Hvala vam i na podršci i na pozivu.